Viktorija Viki Mitrović i Marko Osmakčić tokom jučerašnjeg dana imali su veliki fizički kontakt koji je zadrmao reality. Naime, njih dvoje se ni posle toga nisu smirili. Viki je nakon što je Marko u zadruzi pretukao, nasrnula na Osmakčića, a zatim je otrčala u plakar kako bi mu uništila odeću, ali u tome ju je sprečila Mina Vrbaški. Samo nešto da ti kažem, prestani ovo da radiš zbog deteta. Ti znaš da postoje socijalni radnici, služba reaguje na prijave, kazala je Mina dok su slično govorili i drugi sa drugari. Ti znaš da može neko da te prijavi za sve što radiš. Molim te, ovo ti ne govorim da bih te uvredila, već za tvoje dobro. Drugačije moraš sad zbog ćerke. Pričala je Vrbaški, te se Viki makar na neko vrijeme primirila.